Poštovani pratioci, dobrodošli na moj astrološki kanal Horoskop. Ja sam Slognela. Danas ćemo pričati o položaju zvezda, šta nam to ovih dana ukazuju, da ne kažem predviđaju. Mnogo toga se priča, a šta je istina? Da li je istina nadomak ili je tamo negde daleko? Kod koga je istina? Nebo se srušiti ne da, uprkos silama moći. I moć ima svoje zamke. Tako bi rekao ovaj Neptun u ribama, koji se nalazi na jednoj fiksnoj zvezdi koja upozorava mnogo toga. Ja ću napomenuti saobraćaj, sve vrste saobraćaja, i morski, i vodeni, i na to mislim, i na avionski, i na uopšteno gledano, pojedini koji su malo neoprezniji da obrate pažnju, da bar malo budu oprezniji u narednih meseci i po dana. Mislim, inače treba stalno biti oprezan, ali smanjiti brzinu, slušati intuiciju, ne sjedati rastrojen, pospan, pripit, pod raznim opijatima. Ako ste umorni, stanite, ne žurite, odmorite, jer ovo baš može da izazove i pospanost. A mladi, da ne uzimaju auto od svojih roditelja bez pitanja ukoliko se zaista stavi zabrana, jer može biti to onako, kažu, za neke i pogubno. Vodite računa, bit će verovatno pooštreno po tom pitanju, a moguće potop negde, nekog broda, postoji mogućnost, pa bi bilo dobro da se pregledaju i ti, ti brodovi, kako, što je da su ispravni. Uran takođe u znaku Vodolije, vladar znaka Vodolije se nalazi u znaku Bika na 15. stepenu, gde se nalazi jedna fiksna zvezda i sazvešća morskog čudovišta, gde je opet moguće i tu neki problem. Da li treba se upuštati u neke rizične puteve gde možda vreba opasnost je tako nekih životinja koje su onako, što kažu, opasne. Sam Neptun u ribama, riba je predstavlja 12. polje u prirodnom sledu kuća, i tu se Neptun već duže vreme nalazi u svom sedištu, pri izlasku, ali se nalazi na toj fiksnoj zvezdi Marka. A 12. polje može ukazivati kako zatvorene prostorije, tipa bolnice, to smo se već naslušali, nagledali, epidemije, svega i začega, što dok je bilo Jupiter i Saturn u Jarcu i bilo je još produžetka i vakcinacije svega nečega, pa onda su tu i druge neke stvari isplivale, zakulisne radnje, epidemije, svašta može da se odnosi na ovog Neptuna koji je lagano, takođe i Urana koji je u prvim stepenima najviše doprineo do takvih nekih situacija. Ali Uran je u znaku Bika u padu. Nakon 84 godine on se našao u tom znaku. Naš veliki naučnik je rođen sa Uranom u Biku, pa se sada i ova godina proglašava njegovom i prave se pasešti, što je za svaku pohvalu. Napokon da se nešto po tom pitanju okrene. Moglo je mnogo ranije i prvom tom krugu, ali ovo je u drugom krugu rana došlo do potvrde i više poštovanja ljudi od kojih je potekao. Da se nečim dičimo što zaista vredi. On je ostavio mnoge te neke poruke
u svom boravku u Americi i tim izumima koji su danas izdominirali ovom, hoću reći, u ovom veku, zajedno s tehnologijom, dobio je sve to, toga, svega toga ne bi bilo da nije bilo Nikole Tesle. Može se slobodno reći. Tu je Mihajlo Pupin i mnogi drugi, ali on je neko ko je vanvremenski genije, koga sada 21. vek stavlja zaista na pjedestal. I pravi sponu, hteli ne hteli, sa Amerikom. On je sam ostavio poruku da ostane Srbi i Amerikanci uvek u dobrim odnosima. Ja sam oni kroz celu tu istoriju, biografiju koja je prebogata, koju možete svako od vas pogledati na YouTube-u, ostavio nešto tipa maneta. Ostavite u slozi i nazivaju ga srpsko-američki izumitelj, što je naučnik. To je nešto što se tiče Nikola Tesla, asocirao me ovaj uranu znaku bika i samim tim Saturn u Vodoli, što bi se reklo, da je uvek nauka u tom nekom domenu dolazi do izražaja. Ali da se vratimo na ove nepogode koje su zadesile i ovi zemljotresi, prirodni i ovih onakvi, što opet neki sumnjaju da je moguće izazvan, a neki da je prirodna nepogoda, Uran u biku sam po sebi je u padu. Znači, on može da donese, bik je zemlja, zemljani znak, da dođe do takvih situacija. Sunce je bilo u tom momentu u kvadratu s Uranom, tada kada je bila ta oko 7 Richterove skale u Turskoj, između Turske i Sirije, na tom nekom graničnom planinskom predelu, i zaista je mnogo ljudi izginulo, nažalost, što se opet može negdje pokazati koliko je pod tim 28.000, moguće i više, doći će moguće do te cifre, ali, što kažu, Rakijem zemlja zaista je ružna slika, ne ponovila se, spasioci još i dalje rade. Sad se mnogi pitaju, da, hoću da kažem Turske znaku, Škorpiona, više se škorpijska priroda i ta sama i Sirija i sve to dalje, gde je Pluton na kraju znaka Jarca, opet zemljani znak, vladar Škorpiona, i sam negde doveo do tih nekih situacija. Merkur je tranzitirao preko Plutona, to je, znači, spašilačke ekipe su dosta radile na tome, na kopanju svega toga. I neke zgrade su, što bi rekao, Saturn u Vodoli je možda lošije rađenje, nego ne, jače, bolje, su ostale da stoje. Sve se to nekako desilo kao kule od karata su padale, verovatno da neke druge, i bilo je sankcionisanje i tužbi za te ljude koji su radili te zgrade. E sada, što kažu, treba na tome zaista raditi i obratiti pažnju u buduće kako se grade zgrade. Ne samo u Turskoj, nego svuda. Da budu jake, stamene, da kada dolaze takve neke situacije, da se to ne ponovi. Pa sad, pitaju se zmologe i sve to, obično kažu, ne mogu da se predvide. Zemljotresi. Ja sam nešto prethodno prošle godine pričala, kad su se dešavali kod nas zemljotresi u Zagrebu, i davala neke prognozice i govorila, i nešto malo sam i podelila, ali može da se vidi, da se pogleda i kroz astrološke prikaze i ove neke sisteme koje sam kroz to neko moje naučno
sagledavanje i te informacije koje su meni pristigle u tom astrocentru, zaista fascinantna otkrića. Može se videti kad šta i kako, kada se zaista čovek udubi u položaj zvezda i pročita. Pa da pitamo zvezde sada, da li će se tako nešto ponoviti kod nas? Smirivanje zemljišta prestoji i sigurno negdje još će bi izbijati tako trešće potresi ti s vremena na vreme, sve dok je Uran u znaku bika. Neće biti uvek istog intenziteta. Sam i Jupiter u ovnu je takođe jedan od tih nosilaca, samim tim što je Mars dispozitor i u znaku je blizanca. Pa se baca sumnja malo i tamo daleko preko gde je blizanci svi Amerika, svašta se nešto priča, a koliko je to sve istina, ja ne bih ništa tvrdila. Ja mogu, kažem, biti sa Uranom u znaku bika prirodne nepogode. Samim tim što Sunce u Vodoliji dolazi u kvadrat sa Uranom, Sunce sada ide na jednu zvezdu koja opet kaže, obratite pažnju kad su u pitanju avionski letovi i pregledi i tu treba zaista malo više obratiti pažnju. Znači, ispravnosti tih vozila, bilo da su avioni, kamioni, bilo da su vozovi, bilo da su brodovi, sve, znači, sve vrste, znači, obratite pažnju, motor, da li treba da ga promenite, da li je vreme došlo, s obzirom da Jupiter kroči u znak ovna, ili da se izlažete riziku, da štedite na nečemu što je zaista potrebno, i što kažu, dogorelo, više nemate kud, jednostavno, ukoliko zaista vaš automobil traži neku detaljniju popravku, zauzmite se u tom, i kočnice, naravno. Jer Mars u blizancima uvek nekako zna da špara, u smislu i da se stisne nekada, a i da bude široke ruke, kako kad mu dođe. Sad sigurno, ono što kažu, kad hoćete date na neku miks neke gluposti, a kad treba nešto zaista, zaista vama bitno, onda ste stisnete i kažete, možda neće, nema veze i tako dovodite i život u opasnost. Jer blizanci sami po sebi drže stvari pod kontrolom i kada drže svoje u svojim rukama, onda uspešnije imaju sve u životu, ukoliko otisnu i onako puste, ono što kažu vrag odneo šalu, nema tu više, onda ga stigne. Tako da nemojte sada, sve ono lako ćemo, haj nehaj, neku haotičnost stvorite, neku situaciju i zaboravite se u tome svemu šta vam je najbitnije. Tako i inače u životu, sad dok je Mars u blizancima, on deluje na sve znake gotovo. Tamo gde je Mars, tu je težnja. Tu je težnja i u natalima, a sad kada je onako sveobuhvatno, globalno, Mars je u znaku blizanaca. Zato i rat ovaj koji se vodi još uvek traje, traje, traje. I od strane, već po vestima se čuje, otud stižu i naoružanja i sve to i dalje će to biti, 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 biti. Sve tamo do kraja marta gde bi trebalo da se zaista napravi presedan i da se to zaustavi. Ja sam to o tome već govorila. Mars na stepenu kritičnom tamo kada bude oko 26. stepena već prilazio, tad zaista treba da se malo više zakoči sve strane. Može da dođe do eskalacije koja nije dobra ni za koga. Tako da sve to što se priča o pregovorima, treba da se više, više sada zauzme i već se priča od strane ruskog predsednika da bez tih nekih uslovljavanja da želi, da hoće razgovarati, pregovarati zdravorazumno i
To treba zaista tako da se dogodi, jer ovde je onako što kažu sve je došlo do tog nekog zida gde treba da se polože oružje i da mir uzme primat. Kada uzmemo to dešavanje tamo, koje je opet uranske prirode i Saturnovo doli, jer bik je Ukrajina, a Vodolija je Rusija. U biku je Uran, gde se rušilački sve to što se dešava, gde se stalno ta priča ponavlja od strane njihovog predsednika, se vrti na Polarisu, toj zvezdi, njegovo izlaganje, znači, je se konstantno isto, dok je Saturn u Vodoliji, bliži se ulazak Plutona i sankcije, sve to što se dešava. E sada kad pogledate to isto odraz, a na drugi način, zemljotres. Zemljotres, rat. Ne znate šta je gore. Gore je i da li je to neka opomena, ponovo opomena, da se zaustavi taj prokleti rat. Može se tako posmatrati. Neću ulaziti da li je veštački ili nije veštački. Uran možda kaže veštački, a bi kaže prirodno. Tako da ne bih tvrdila. Jednostavno dešava se i desilo se. I ne ponovilo se. Ni jedno ni drugo. Ovde u našoj zemlji ne bi trebalo da bude veliki potresa. Može tih nekih malih kako gde, kao što je bilo, ali opet oko rudnika, Pluton, Merkur, je tu 2 do 3 stepena Richterove skale, kako se već i priča, to mogu da budu, priča se tamo gde, koliko, ali ne bi trebalo da bude u nekoj većoj meri. Priča se o Kosovu. Ja ne mogu sada u svom jednom videu sve da sažmem, ali ću se potruditi. Koliko bilo, nadam se da ćete me razumeti. Primenjujem malo i tu terminologiju astrološku, tek, ali možda nedovoljno vam sve objasnim. Ja ako bi previše to širila, možda me ne bi najbolje ne razumeli, pa ću to približiti i vama običnim govorom. Merkur i Pluton govori da se neke dane će se ofirati i vezano za Kosovo. Da postoje ti pritisci i nešto što se traži od Srbije da pređe sankcijama za Rusiju, da potpiše sankcije. Kosovo će svi najverovatnije ući u NATO i tendencija jeste da se priključi Evropskoj uniji, kao što je svih drugih vezano i za Srbiju, ali ima ta uslovljavanja, a verujem i Vojvodina. Tako da nije to daleko od istine da se to može dogoditi jednim i drugim i trećim ulazak u Evropsku uniju. Da se u jednom krajnjem momentu odluče, jer ovde taj Pluton pretnja je nečemu što govori opet, ukoliko se ne bi dale sankcije, da se zemlja stavi pod, opet verovatno slično nešto tako, neke sigurno će imati subvencije, kako se to zove, vezano za finansijski deo, kreditiranje, šta sve. Privilegije, ma sve živo, znači utiče na interes zemlje. Tako da tu mogu da prevagnu normalni interesi jedne zemlje. Na kraju krajeva,
kao što se svaka zemlja, ali da se ostane u dobrim odnosima i s jednima i drugima i trećima, sve to treba da se nekako uklopi i da se zadrži taj najpotrebniji ključ koji sve otvara, mir i korektan odnos. Tako da u predstojećem periodu biće veoma zanimljivih dešavanja, a šta je najbitnije, da na ovim prostorima neće biti potresa, zemljotresa tipa o kojima se sada priča. Pa ni tamo negde trebalo bi da se stišava zemljište, može u nekom periodu, će reći intervalu od 2 meseca, da bude tu promenljivo, a ne bi trebalo da bude u toj meri, tog intenziteta. Tako da, verujem u bolje sutra i nadljudske napore da se spasu onima kojima je pomoć potrebna. Da rata ne bude i da se ne dešavaju takve neke nepogode tipa ovog u Turskoj i Siriji. Veći pomen svima koji su izgubili živote, nažalost, i neka počivaju u miru. A mi da nastavimo dalje u miru i slozi, što jeste poruka Saturnovu doli. Srpnjen spašen i Neptun također u ribama, kako ja stalno sam napominjala, imati na mojim blogovima kada sam pisala taj tekst, nebo se srušiti ne da, uprko silama moći. To je to nešto, taj Neptun, bog mora, bog, nešto što označava. Jupiter koji dolazi vladar strelca u ovnu, kada ono što kažu razdanjuje vam se, proširuju vam se vidici, dolazite do istine, do nečega što ne smemo skrnaviti. A to je vera, nada, ljubav i ostajemo u dosluhu sa Bogom. I nadalje i svaka dobro vam želim. Koliko nešto sam preskočila, dosnimit ću. Hvala na pažnji.